dragi moji, ja bih danas da vam najavim ženu koja je meni promenila život, koja me naučila kako da razmišljam, novom načinu razmišljanja, koja me naučila novom načinu govora, koja me naučila da dalje vidim, da bolje vidim i da pametnije. Moja draga Margita Baštinac. E, dobar ti dan. Kad si mi rekla da ćeš tako da me najaviš kao ženu koja ti je promenila život, ja sam se onako malo uplašila, a sad kad čujem kako si me najavila i kako kažeš nov način razmišljanja, nov način govora, novo ovo, novo ono, ja moram da kažem da to ništa nije novo, da je sve to toliko staro i kada sam ja po prvi put završila seminar Silva metoda o kome ti pričaš i o kome ćemo pričati, naravno, meni je to sve bilo strano i bilo mi je tuđi i instant. I da bi uopšte mogla da razumem šta predavač govori, ja sam sve morala sebi da prevedem na naše narodne poslovice, narodne umotvorine. I baš ovo oko pričanja, oko govora, najvažnija stvar mi je bila kad je krenula priča o pozitivnom načinu govora, pozitivnom načinu razmišljenja, ja sam se odmah setila jedne narodne poslovice koja kaže ni u gori o zlu ne govori. Znači, ni kad si sam u planini negde, ne pričaj ružne stvari. I gotovo sve o čemu ja danas predajem, ja naravno vraćam se na narodne umotvorine, narodne poslovice i ništa nije novo. Sve je to naš narod odavno znao i da smo bili pametniji, da smo slušali svoje stare, nama ne bi bilo potrebno da se pokvarimo pa da se onda popravljamo. E sad, na seminaru Silva metoda, prvu i osnovnu stvar koju kažem, to je nulta lekcija, to je nešto na što se stalno vraćam i nešto čemu mi je teško više da pričam, jer evo sad će u ponedeljak biti 23 puna godine da od mog prvog seminara koji sam održala, a početkom marta će biti 30 od prvog seminara na kome sam ja prisustvovala. Onda sam sela pre dve godine pa sam napisala na ne znam koliko strana, opet vezano za mentalnu higijenu i higijenu govora i higijenu misli, računajući, sad sam sve napisala, sad ću ja ljudima da poturam, da pročitaju, da ne moram ja da pričam. Onda sam, pošto sam videla da ljudi ne čitaju i da im je to teško, onda sam uzela pa snimila na YouTube kanalu 24 minuta taj tekst, da ga slušaju dok kuvaju ručak, da im bude lakše i ostalo. Međutim, i dalje se to jako slabo prima, zato što je medijski pritisak jako jak, zato što nas ubediše da volimo negativne informacije, da volimo negativne događaje, da volimo da prepričavamo sve to. I onda ja ljudima rekao, čekajte da vam objasnim zašto volimo, zašto kažu da volimo i zašto svi skačemo na takve informacije. To je jednostavno ljudska osnovna priroda, osnovna potreba za oprezom. Znači oprez. To nema veze sa strahom. Međutim, tu našu osnovnu ljudsku potrebu da budemo oprezni i da na šušanj, na negativnu informaciju, na neko neobično dešavanje reagujemo s oprezom, to su, naravno, to su ljudi zloupotrebili, neću uopšte nikoga da etiketiram, ali ljudi zloupotrebili, a onda mediji zajahali na tu zloupotrebu i iskoristili da taj naš prirodni oprez pretvore u strahove i da onda to iskoriste kao najveću, najbolju moguću manipulaciju nad bilo kime, pa i nad decom, roditelji često ili na poslu, otpustit ću te ako nisi ovakav ili onakav, pretvore u strah i mi smo se onda lepo navukli na te negativne filmove. Što više stradanja, što više katastrofa, to veća cifra na blagajnama i krajnje vreme da to prekinemo. Kad smo već kod straha, kad ste pomenuli strah, šta ljudi prvo pomisle kad čuju kod Silva metod kontrola? Ja bih vas molila da to malo lepše objasnite, jer znam na koje probleme ja nailazim i opet se tu kod ljudi javlja strah. Naučeni su jednostavno da ne čuju šta je to, ne bi li naučili da primenjuju. Pa autor Silva metoda, Jose Silva, je to, on je čak to nazvao nauka budućnosti danas, pre 55 godina kad je prvi put držao seminar. I onda je nazvao Silva metod kontrola uma.
izostavio jednu mnogo važnu reč, a to je sopstvenog uma. I onda je naravno došlo do izvitoperivanja, do zloupotreba, do strahova, jel, da je to neko će nama da kontroliše naš um. Pa moram priznati, ja kad sam došao na scener, ja sam onako kroz trepavice posmatralo predavača, zbog toga što je on za mene bio okej. Čovjek došao, drži scener, plaćen da to radi. Čak sam mislila kako je američki plaćenik, ali sam došla na scener zato što sam imala neverovatnu potrebu da ovladam stresom, to jest da umirim sebe, da nađem način kako da oddušim napetost koju sam pre 30 godina imala i koja me odvela u jednoj godini na dve operacije, i onda posle toga sam shvatila da moram nešto sebi da pomognem, nisam znala šta uopšte. I zbog kontrole stresa sam došla na seminar. A sve ovo ostalo, kontrola uma, mentalne tehnike, to sam sve onako držala pod velikom kontrolom, pa malo po malo, kako sam to sebi objašnjavala kroz sve ove narodne mudrosti i kroz iskustva koje sam prethodno imala, ja ili neko od mojih, pa sam onda tako usvajala. Tako da danas kad se meni neko pojavi na seminaru i kaže, evo ja sam skeptična ili ja sam skeptičan, ja kažem dobrodošla u klub. Ja skeptičnu osobu nisam imala kroz moje predavaštvo od sebe same. I sve što sam naučila, naučila sam da bih sebi pojasnila i objasnila i da bi meni bilo lakše, da bi uopšte prihvatila to što je bilo. Kontrola sopstvenog uma. I mi stalno ponavljamo jednu rečenicu, a to je u stvari ceo jedan pasus koji kaže, ovo je kontrola uma, vaša kontrola vašeg uma. Vi sebe uvek kontrolišete. Vi možete prihvatiti ili odbiti bilo šta što ja kažem, bilo kada, na bilo kom nivou uma. Vi uvek imate kontrolu nad sobom. I to je jedna od onako ozbiljnih stavki koju mi učimo i na koju se podsjećamo. I ja to kažem, to je... Naučila sam da, kao treba da kažem, da je to jedan zaštitni iskaz za vas, međutim ja sam vremenom shvatila da to je jedan jako dobar zaštitni iskaz i za samu sebe, da ja time skidam odgovornost. Ja mogu i da lupim, ja mogu i da ispričam vic koji vam se ne dopadne ili dopadne, ja mogu da dam primer koji vam se dopadne ili ne dopadne, ja mogu da dam neku moguću primjenu tehnike koju za vas bez veze, kao što imamo uzdu tehniku tri prsta za parkiranje, za komunikaciju sa policijom, sa ovim, sa ovim, pa onda ljudi kažu, ja, pa nije to moralno, pa onda ja moram da kažem da ja o tome ne odlučujem, odlučuje provider, mnogo veća sila o tome odlučuje da li je nešto moralno ili ne, ali svako ko dođe ima pravo da prihvati ili da odbije. I ono što jeste važno, mi to prolazimo iskustveno. I onda kad ti vidiš iskustveno da li je nešto, da li stoji ili ne stoji, pa onda ti na bazi svog iskustva ideš dalje. Ne na bazi mog. I ja stalno ljudima govorim, nije, makoliko ja stvarno, ali onako do srži, bila oduševljena silom metodom i to sve više i više, ne oduševljena onda. Onda ne, onda nisam bila. Onda je bila potreba. Onda sam krenula iz potrebe. A onda vremenom, što sam više učila, što sam više shvatala, ulazila u dubinu, ja sam se oduševljavala sve više i više. I jesam, jednom čak i rekla na nekom seminaru, ljudi moji, ja volim Sila metod više nego što bi je volao Hoze Sila koji ga je napravio. I smešno mi je to kad izgovorim, ali je činjenica. I bez obzira koliko ja bila preponosna na projedan što sam živa, onakva, ja danas, ne danas, odavno mene ne bi bilo, kako sam onda bila. Znači, šta je taj metod meni lično, kroz moju primjenu, kroz moje uspehe donao, nebrojeno. Mislim, nebrojeno, stvarno ne znam što da kažem. Ali, bez obzira na svo moje iskustvo kroz druge ljude, bez obzira na moju zaljubljenost u metod, to niko ništa od toga nema ukoliko ne primeni. Recite mi, ja sam, na primjer, kroz silu naučila
kako da razmišljam, kako da prihvatim sebe, kako da promenim situacije. Danas mnoge NLP tehnike govore razmišljaj, bit će bolje, bit će bolje, bit će bolje. To baš ne funkcioniše tako, da mi samo razmišljamo bit će bolje. Trebamo nešto i uraditi. E, prvo Tanja, da ti kažem, ja sam s tobom na ti, ovo je moja učionica i prvu stvar koju uradim kada ujutru uđem i kažem ko sam, predstavim se, onda kažem ajmo da napravimo tri dogovora. Prvi od ta tri dogovora je da smo na ti. Jer delimo ovde objektivno i subjektivno, kroz fizička čula i kroz intuiciju, učim ljude da više koriste intuiciju i ja te ljude koji dođu da uče stvarno doživljavam bliskima. To ne znači da ako se mi ne vidimo 10 godina da ću ja osjećati tu istu bliskost, ali ovde dok to proživljavamo, potpuno je besmisleno da smo na vi, jel? Tako, umemo mi to, ali besmisleno, tako da smo na ti. A ovo što si ti rekla da si ti naučila... Šta si naučila? Šta sam naučila? Mnogo sam naučila. Nisam naučila samo da pričam pozitivno, već da mislim i da živim pozitivno. Ta stavka, to jeste deo upravo te... tog o čemu sam rekla da neću više pričam, a moram da pričam, a to je mentalna higijena. Pošto su naše misli jako brze, nama je teško da savladamo mentalnu higijenu i bukvalno je savladavamo od čitavog života. Znači, mi ne znamo koliko slojeva imamo i odakle nama iskaču koje kakve negativne misli, negativna uverenja ili neka sugestija koju smo primili kad smo bili mali, da smo šantavi, da su nam dve leve noge ili dve leve ruke, to samo iskače jedno po jedno, onako kako... Da ne znamo ništa jer smo mali. Da ne znamo ništa jer smo mali, da. I onda prva stvar koju treba da uradimo jeste da povedemo računa o govoru, jer tu nam je lakše da se iskorigujemo. To govor nam je sporiji, onda uhvatimo sebe u tome šta pričamo. Kada dobro slušamo sebe, onda shvatimo da mi sve govorimo. I ono što je dobro i ono što je loše. I da govorimo i problem i rešenje. Mi kada naučimo da slušamo, onda smo kvalifikovani. Mnogo je smešno, juče sam baš razmišljala, očekujući tebe danas, ja kažem, Bože, što je smešno, ja treba sad da pričam. I moj osnovni alat je govor i ja živim na bazi onoga što pričam, doduše pomalo i onoga što pišem, ali jako bi nešto prepisala ljudima, ja bi im prepisala ćutanje, uključujući i sebe sam. Jer onog trenutka kad ućutim, ja onda mnogo bolje mislim, onda mnogo ispravnije govorim i onda kada progovorim, onda je to promišljenije izgovoreno. E, ali da se vratim, ta jeftina think-pink varijanta, bi pozitivi i to kao da ćemo se da budemo pozitivni i nabacimo osmeh, 32 zlatna, bela, bezbrojna zuba, pa mogu i beli i zlatni, sasvim svejedno, bela zuba i kao, baš smo pozitivni, to je donelo daleko više problema nego dok ljudi nisu krenuli uopšte na tu stranu. Prvo moramo da se zapitamo šta to znači biti pozitivan. Biti pozitivan znači biti pozitivan i na nivou misli, i na nivou reči, i na nivou dela. Ukoliko smo mi na nivou misli uplašeni, sluđeni, ukoliko su nam misli o strahu, o brigama, o osjećaju krivice, o bezizlaznosti, o besmislu i ostalo, možemo pričamo šta god hoćemo. Jednostavna matematika za osnovnu školu kaže sledeće. Minus i plus daju minus. I kao rezultat onda imamo ljude koji sebe uvedu u raznorazna loša stanja, na kraju krajeva nekih dovedu u svađu sa bliskima, pa je to veliko loše stanje. A kamoli ako ih dovede u neki problem zdravstveni, što uopšte nije retka situacija. Prema tome mi moramo da budemo pozitivni na nivou misli, pa saglasno tome, naravno da će uslediti, ako su ti misli pozitivne, naravno da će ti i tekstovi biti pozitivni. I meni se često događalo, i događa se i danas sporadično, da neko ko zna šta ja radim, zna šta radim.
Ovaj, da, kad ja kažem što sam besna, pa ne možete tako. I kao, molim, zašto ja ne bi bila besna? Imam pravo na sve emocije ovog sveta, od minus beskonačno do plus beskonačno, i svaka ta naša emocija, ona teži i hoće da bude prihvaćena, hoće da se ispolji. I ništa gore od ljudi koji misle, govore, ponašaju se kao da u njima nema ljubomore, besa, ljutinje, nikakvih negativnih emocija, ništa gore. Takvi ljudi... Oni imaju smešak. Oni imaju smešak, da, da, oni imaju smešak. Jednom nam je uletela davno u kancelariju jedna diplomica, završila godinama pre toga seminar, i uleće sa tim smeškom, a bore na licu, ja sam rekao, kako se bi videla, meni tako misao, rekao, no, X-Ops može da se igra, takve bore. I nešto od nas onako zahtevala, i ja kažem koleginici, sad vrši to, odlazim u kancelariju, radim, ja radim. A ona kaže, onako besno stane i kaže, kakvi ste vi to silanci, ja sam došla kod vas da pokupim malo pozitivne energije, a vi tako negativni. Ja pogledam i kažem, ja nisam negativna, ja samo radim posao, ja ne mogu se kliberim sad, besmisleno. I ja je sad upitam, rekao, kada ste zadnji put bili na seminu, ono kaže, pre 4 godine. Kažem, ne bi bilo loše za vikend mi severa, dođite ovaj, na obnovu. I uopšte svi, ja više nisam ništa govorila, ušla, zatvorila vrata, odradila svoj posao. Ona dođe na seminar i negde tokom prepodneva onako uzdahne i kaže, joj, sad mi je jasno, vi uopšte niste bili negativni, ja sam negativna. I ja joj tad kažem, koja je bila moja prva misao, ja ne mogu da izdržim, ja moram da podelim i to, da sam pomislila, rekao, kakve su joj bore, ono došlo od nas da kamči pozitivu, ne ide tako, ne ide tako, moramo da se umirimo, moramo da vidimo kakvi su nam sadržaji naših misli, da, pod broj jedan, jedna od važnih stvari jeste za kontrolu stresa, da kažemo koji su uzročnici stresa. Pa da su 3 glavna uzročnika stresa, strah, briga, osjećaj krivice ili okrivljavanja sebi ili drugih. I ukoliko mi te misli imamo, nema džabe pozitivna priča, džabe da farbamo u pink. Jednom prilikom sam isto, bila sam ponukan mojom jednom koleginicom, ja kažem, molim vas, nemojte biti pozitivni kao ona. Ona svoje zatvoreničke kugle, a zatvoreničke kugle su strahovi, brige i krivice. Ona ih svake godine farba u boju koja je moderna te sezone. Ove godine su te zatvoreničke kugle pink, ali ih nikako ne skida. E, to je taj model kada pokušavaš da afirmacijama, stavovima, znaš to kao ja ću biti pozitivna. Ne može tako, ne može tako. Zaviriš u sebe pa vidiš šta tu ima. Pa ako je tu kiselo, onda isediš to kiselo, ako hoćeš da ga zasladiš, onda malo to, pa onda tek ide. Magi, iza nas je period koji je bio puno stresa, koji je bio pun straha. Jako ljudi još uvek osjećam strah. Ali imate neki savjet kako bi mogli da se bore da izađu iz svega toga i sve te situacije koje je ostali za njih? Kogod mi se javi sa velikim problemom, pa čak i svo ovo vreme što je bivalo iza nas, a evo, svaki dan nas nešto novo sastavi, najobičnija stvar što bi babe rekle, diši dete, diši, i ljudi ne primećuju da ne dišu. I onog trenutka kada se zaustave i 3 puta duboko udahnu, izdahnu vazduh, dođu do sebe i onda vide šta im je. Šta im je problem ili šta ih najviše žulja. Pre neki dan, ili imam isto, da, pošto je došlo vreme instant varijante, ljudi nemaju strpljenja ni za šta, isto sam pre, ali uoči 2000-te sam napisala neka 3 teksta koje sam baš ciljela za 2020-u, pardon, baš za 2020-u, predosećajući je kao izazovnu. Pojma nisam imala šta se dešava, ali sam predosetila da će nešto da se desi. Onda sam napisala jedan tekst koji se zove Lekovita tišina, koliko je važno umiriti se i čuti šta je to što od mene
pravi, šta me to zastrašuje i šta ja mogu da uradim, šta ja lično mogu da uradim. Ako ne mogu ja lično, jel imam kome da se obratim, jel imam nekoga ko će mi biti pomoć i podrška. Ako sam okružena ljudima koji se jednako plaše koji ja, ajde da ih pitam kome da se obratimo da to rešimo. Ili da potražim ljudi, ili da napustim to okruženje koje me truje privremeno, trajno, otkud znam, nemam pojma, ali da nađem nešto što mene hrabri, što meni daje smisao. Jedan od onako najvrednijih ljudi u istoriji psihologije i psihijatrije je pokojni doktor Viktor Frankl, koji je napravio ceo metodološki postupak lečenja smislom, koji je posle 4 različita logora u kojima je bio, upravo napisao knjigu koja je kod nas bila prevedena kao Zašto se niste ubili. Upravo to lečenje smislom. Gde se meni izgubio smisao života? Zato što meni mediji pričaju to i to. Pa imam ja nešto važnije. Ja imam o čemu da brinem. Ja imam ja neku decu, neke ljude kojima mogu da poklonim pažnju i da uveče kažem ja uradila svoj deo posla. Ja nisam rešila svetske probleme. Sam rešila neki svoj. Pomogla sam nekome, nešto sam uradila. Znači, nije toliko teško. Najteže je da stanemo, da se umirimo, da prodišemo i da kažemo šta bre mene žulje. Šta mene žulje. Imali smo mi pre 20 godina, 23 godine, jel? Vrlo zanimljivu situaciju ovde, 99. Kada sam ja, moj prvi seminar je bio neposredno pre. I onda su krenulo bombardovanje i ja posle 3 dana gledanja televizije, kažem ja ako nastavimo da gledamo ovo ne dolazi u obzir, smanjila svaka informacija koja je bitna za mene, ona će doći do mene, šta ja mogu da uradim za sebe i za ljude drugi. I onda sam držala svakoga drugog dana antistres program koji je bio apsolutno otvoren za bilo koga, za ljude koji su završili seminar i mi smo tako svaka 2 dana, između 2 i 4 sata, relaksirali, ja im objašnjavala šta treba da urade, kako da budu u kontaktu sa sobom, koliko je važno da poslušaju svoju intuiciju, da li osjećaju da su u opasnosti ili ne, ako osjećaju da su u opasnosti, nema tu, ko će šta da kaže? Ti reaguješ instinktivno i reaguj instinktivno, to je dobro, sačuvaj se. Tako da nam se čak jednom dogodilo da smo radili popodne, između, čime se smo između 5 i 7 radili, i krenula sirena. Niko oči otvorio nije. Svi su sedeli u miru i radili relaksacionu vežbu. Na kraju, posle vežbe, jedna žena koja je ranije godina završila seminar, kaže, kako ste mogli tako da budete mirni? Ovi ljudi, gledajte ovako o čemu ona priča, ja kažem, pa da li misliš da je bilo ko ovde osetio da je u opasnosti da bi sedeo i dalje u vežbi? Pa nije ovo kuća gori, baba ko se češlja. Ovo je kontakt sa sobom. I pošto smo svi znali da smo bezbedni, bez obzira na vazdušnu opasnost, mi smo u miru odradili svoju vežbu. Da je bilo drugačije, svi smo mi nagrnuli na vrata. Prema tome, taj kontakt sa samim sobom. Sad sam ja počela 3 teme i moja 3 teksta koja sam pisala. Jedan od tih tekstova je bio 1, 2, 3, tačka. I njega sam na kraju snimila na kanal i vidim da ljudi ne čitaju. Tu sam ja dala sva moja jednostavna uputstva, moja pravila koje ja za sebe koristim. Ne bili ljudi iskoristili, znači nemam vremena za 24 zakona bogatstva ili blagostanja i tako. Nemamo za to, imamo za 1, 2, 3. I da svako sebi mora da smisli svoje 1, 2, 3. Šta radim u kritičnoj situaciji? Šta me vadi iz kriza? Šta me vadi iz kritičnih situacija? Jel me vadi to da 3 puta duboko udahnem vazduh? Pa tu radit ću to. Jel me vadi da kažem sebi tu rečenicu ili tu afirmaciju ili to što meni donosi mir? Ima jedna divna rečenica, to je vesla rečenica od Luisa Hay koja kaže u ovom svetu sve je dobro i ja sam dobro. I naravno, ljudi kada odvoje vreme za same sebe i kada sednu i kada vide da im u današnjem danu, za današnji dan ne nedostaje ništa.
imaju hrane, imaju plaćene, da, danas za danas ništa. Što ne bi rekli, e, danas neću da se sekiram. Današnji dan mi je obezbeđen. Ono, Scarlett O'Hara, sutra je novi dan. Pa kad vidimo, kad se češće podsjetimo da nam zapravo u ovom trenutku ništa ne nedostaje, da se brinemo oko nečega što je bilo i da se silno brinemo oko nečega što će tek biti, onda mi polako skraćujemo to i polako učimo. Mnogo je, zvuči dobro kad kažu živjeti u sadašnjem trenutku, pa mi tako neko kaže, naš mora život, ali ljudi ne znaju kako to da postignu, život u sadašnjem trenutku. Znaju kad su na Baliju, znaju kad su na godišnjima, ali šta znači to život u sadašnjem trenutku kad smo rastrzani između prošlosti i sadašnjosti? E, to znači skraćivati davanje energije i vremena prošlosti, pa kad vidiš da si se zaludela, pričaš o nečemu što je bilo, a nekonstruktivno, ne, nije dobro, ne valja, mislim, ništa dobro od toga nemaš, da kažeš, Tanja, stani malo, aj sad da vidim šta možemo sad. Ili uhvatiš sebe da tako maštariš o koji čemu, a nisi, ne znam, namislila krepu, razumeš. Onda kao, stani, i tako skraćuješ, i onda dođeš na to da maksimum svoje energije u jednom danu daješ današnjem danu i radiš ono što treba da uradiš danas. Šta god to bilo, pranje prozora, deca u školu, deca iz škole, ono što je tvoj zadatak. I onda uveče zdravo umorna, što kažu Vojvođani, kažeš, ja odradila svoje u maksimum. Bolje nisam mogla. I kad shvatimo da zaista ne treba od sebe da tražimo perfekcionizam, nego da budemo bolji nego što smo bili, i tako polako mi sebe učimo i dovodimo na to polje da smo tu, da smo tu u sebi, sa sobom, u trenutku, da kad pričam s tobom, ja pričam sa tobom i sve ostalo je, ali zaista onako, 10% bitno, šta god drugo da se dešava, vuf, i tako s tobom, sa nekim drugim, kad kuvam, i to je najvažnije na svetu, kad sprejam sebi nešto, onda je to najvažnije da se, eto tako, kako ljudi sebi da pomogu. A Magi, jedan savjet za one koji peru prozor i kukaju što moraju da peru prozor. Kako da peruju da peru taj prozor? Situacija je ista. Osjećaj, kako napraviti drugi osjećaj? Postoje ljudi koji su non stop nezadni. Ako ustane, teško im što ustaju, teško im što hodaju, teško im što jedu, što radi, što... naučeni su da im bude teško. Kako sad iz te jedne situacije polako preći u ovu drugu? Malo po malo. Malo po malo. To je to, kratiš. Cijela priča, kratiš. Kad vidiš da, ako uhvatiš sebe da ti je teško što pereš prozore, sedi, nemoj da ih pereš. A ti teško da ih gledaš prljave. A onda kažeš, osjećat ću se dobro kad budu čisti. Ja sam prvu tehniku koju sam primenila po završetku seminara, a na osnovu seminara 14 tehnika ima, prvo što sam primenila je, prilagodila sam jednu tehniku kontrole budnosti na peglanje veša. Pošto sam imala gumiletinu koju sam tako prebacivala, pa onda pola toga opet vratim na pranje, pa opet prebacuju, pa nikako da ispegla tu. Govorim ti u periodu pre 30 godina, baš sam imala problem, da to mi je bilo, kao što je nekome pravi prozor, meni je bilo peglenje. I ja prilagodim tu tehniku, uđem u nivo i kažem kako ću po izlasku, pošto dok sam bila u nivou, znači u finoj priči sa samom sobom, ja kažem sebi, ja ne volim da peglam to, ne mogu sad sebe da lažem da ću zavoleti peglenje. A šta volim? Volim kad mi je sve ispeglano. I sada onda prilagodim tehniku tako što od broja ću do peti, kod broja pet otvorit ću oči, bit ću potpuno budna, osjećam se dobro, savršeno, zdravo i uhvatit ću ovu gomilu i slatit ću je ko panta pitu i bit ću najsrećnija na svetu. Pa se podsjetim u opet u vežbi i otvorim oči. I kad sam otvorila oči, ja odjednom kao Popaj, znaš ono iz crtanog filma kad pojede spanač, i ja kažem mužu, rekao, ja neću da idem u kafić sada, ostaću da peglam. On se iznenadi da šta je sa mnom, što će ostaviti kuće da peglam. I ja ostanem kod kuće da peglam, ja sam to smlatila tu. Ali nisam lagala sebe da ja treba da zavolim peglanje, to niko ne kaže. Ali da volim da je sve ispeglano,
dobre fore. E, ja ne volim da perem prozore, a volim da su mi čisti prozori. I tako zezniš sebe tu, pa na ovome, pa na ovome, pa na onome, i odjedno ti shvatiš da se ti, ako se neko poigrava to, pa poigravaš se ti i kažeš sebi, jer da ćemo sad lako da uradimo najbolje što možemo u narednih 45 minuta. Šta uradimo, uradila sam. I onda shvatiš da si za 45 minuta uradila više posla nego da si krenula veliko spremanje, pa svima javila, ja danas krećem veliko spremanje. U svakom slučaju, mnogo je lakše raditi ako si srećan nego ako moraš. Znači, moramo naučiti sebe da sve što radimo, radimo sa zadovoljstvom. Moram. Kako god je to teško. Moram. E sad, pomenula si onaj moment ulazak u nivo. Malo smo da objasnimo, slušao sam, pošto ne znam svi. Da. Ulazak u nivo, to je u stvari spuštanje frekvencije rada mozga. Yes. Na prirodan način. Na prirodan način, da. To je ona faza, mi dovodimo sebe u taj takozvani alfa opsir, alfa stanje, što mi zovemo naš osnovni nivo, i sve što radimo, mentalne tehnike, gotovo sve radimo u alfi, čak i kada nismo objektivno u alfi, i to je ono stanje za ljude koji apsolutno ne znaju o čemu se radi, to je ona faza neposredno pred autonomućem san i neposredno po izlasku iz sna, na koju smo mnogi ozbiljno zaboravili, jer od umora ili od spavanja pod hemijom i lekovima ljudi danas najčešće padaju u san onako tum i ujutru zvone alarmi, onda oni skaču i onda smo zaboravili taj jedan lekoviti deo utonuća u san, ono blaženstvo ni san ni java i onog finog prirodnog buđenja isto blaženstva. Mi učimo na samom seminaru kako da svesno usporimo rad svog mozga na taj opseg, na taj alfa opseg. I dođemo u to stanje opuštenosti. U to stanje opuštenosti, jer ta alfa opet pa ima ogroman broj dobrobiti od toga što naš imunni sistem radi mnogo bolje. I znamo da je zdravlje zapravo pitanje imunnog sistema. Jeste da se ove prethodne dve godine o imunnom sistemu prirodnom jako malo pričalo. I bilo malo ne zabranjeno da se priča o prirodnom imunitetu, ali evo sad su ponovo krenuli da pričaju da je prirodni imunitet neprevaziđen. Znači, sama ta alfa, sam boravak u tom stanju opuštenosti, jača nam imunni sistem. Onda nam ove moždane hemisfere rade sinhronizovano, tako da u isto vreme koristimo sve svoje mentalne kapacitete, sve svoje umne kapacitete, kako racionalno, logička, iskustvena znanja u ovoj objektivnoj dimenziji, sa objektivnim čulima, tako u isto vreme i svoju kreativnost, svoju maštovitost, svoju intuiciju, svoju genijalnost, da rešavamo probleme na jedan način na koji su to radili genijalni ljudi ili rade genijalni ljudi. Pritom, mnogi kad im kažem to genijalno, onda pomisle, mislim da mi sad tu učimo da budemo svi Nikola Tesla. Ne, jedan je Nikola Tesla i nećemo svi raditi to, ali da ćemo na genijalan način rešavati naše probleme, uključujući i pranje prozora i kuvanje ručka i, mislim, parkiranje i svašta nešto, završavanje posla u banci, u pošti, na jedan kreativniji način, na jedan svesniji, prisutniji način. To hoćemo, to je genijalnost, kada koristimo sve svoje prirodne kapacitete. Onda ta alfa nam je današnjim savremenim jezikom rečeno mesto u našem biokompjuteru, mesto kao što je setting ili kontrol panel u računaru. Kada tu vršimo nekakve promene, nekakve nadgradnje, nekakva usvajanja novog, kada to radimo u alfi, onda je to kao da smo ga instalirali u kompjuteru tamo gde treba. I onda to delotvorno radi za nas. Onda naša još važna stvar jeste da su nam i koncentracija, upravo to da ja mogu da budem ti koncentrisan na mene, ja na tebe, jeste deo te alfe, jeste deo te opuštenosti, mi smo najlakše pamtimo, najlakše učimo kada smo opušteni. To je tajna kako znamo sve moguće pesme, nismo pevačice i ne učimo tekstove na pamet. Ali krene pesma, ti sve znaš. Zašto? Zato što desna hemisfera obraća pažnju na muziku, leva hemisfera obraća pažnju na tekst,
I kada to učimo, to jest ne učimo, nego slušamo pesme, mi ih jako brzo naučimo i posle možemo da ih reprodukujemo. Zato nam je to važno i za koncentraciju, za pamćenje, za sposobnost prisjećanja. Onda nam je važno, naravno još dve bitne karakteristike alfa su jednako važne. Ubrzavaju se svi procesi iscelivanja, znači kijavica ne mora da traje 5 dana, može da traje i 2, može da traje i 24, zavisi u što mi možemo da poverujemo i za koliko možemo da rešimo neki zdravstveni problem ili neku zdravstvenu neravnotežu. I druga, isto bitna stvar jeste što se usporavaju procesi starenja. Toliko je teška u milijardama, ti znaš isto s tvoje prvobitne delatnosti, koliko je teška industrija anti-aginga i podmlađivanja. Ljudi daju neverovatne novce za podmlađivanje, a mogli bi to da urade i bolje i efektnije. I nemam ništa protiv raznih drugih načina da se čovjek podmladi i da se osjeća dobro, ali kada to radi na ovaj način, onda podmlađuje i organe, a ne samo... Mnogo je zdravije. Ne samo fasadu, ne samo fasadu. Da, mene često tako pitaju i šta si radila kad me neko ne vidi 10 godina i kaže šta si radila, jesi radila neku intervenciju. Ja kao nisam, a onda posle ovaj kaže, ma dobro jesam, kao vidi se, zna se. Ja sam rekla da ću to da uvedem tek posle 60. Da, tu neku brigu, jel, krajnje vreme će biti da povedem računa i o tome spoljno. Tako. Ali sam htjela još nešto, kad sam krenula na ono 1, 2, 3 i sve one tekstove koje sam tada pisala, onda sam shvatila da imam i za ljude kojima hitno i hitro nešto treba, da sam i to našla način 1, 2, 3, koje tri stvari treba da uradi. Mislim da će biti od koristi nekome ko je u nekoj gorućoj situaciji, hoće iz kože da iskoči, ne zna odakle da krene, ne zna šta treba da radi. Papir i olovka. U vrh lista da napišu velikim slovima dosta i ovako tri znaka uzdiha. I da iz sebe puste, da izleće sve ono čega im je dosta. To može da bude dosta mi je svekrve i njenog mešanja u moj život. Dosta mi je, ne znam, ove nervoze, dosta mi je šefa, dosta mi je posla na kome sam potplaćena, dosta mi je nervoze u mom svakodnevnom životu, dosta mi je škod, dosta mi je onih cipela, nosim ih treću sezonu, hoću bolje, razumeš. Sve šta god da im je dosta. I ostave otvoreno to, ali je važno da to izbace što pre. Ostave to sa strane, jer pada će im na pamet još, dopisivaće. Druga lista jeste da gore u vrhu napišu zašto volim i kažu svoje ime. Ne zašto volim sebe, ne zašto volim mene, nego zašto volim Tanju. I da krenu da pišu zašto vole tu osobu koja piše. To znam da bude jako teško. Mnogi ljudi koji su u problemu i mnoge probleme koje privlačimo u svoj život privučimo upravo s toga što ne volimo sebe. Ili ne volimo sebe dovoljno. Ili mislimo da mnogo volimo sebe zato što sebi dajemo, ne znam, to, a zapravo nam duša ostane suva. Zašto volim sebi? Ja se sećam kada sam prvi put trebala tu listu da napišem, to je bilo 96. godine, ja sam napisala dve stavke i stala. Jedno je bilo visoki IQ, a drugo da sam dobar prijatelj. I ništa drugo nisam znala za sebe lepo da napišem. Ni drugim rečima, nisam sebe ni poznavala, nisam ni znala koje osobine imam, ništa nisam znala. E, posle sam imala privilegiju da mnogim drugima budem od koristi kad su oni započinjali pisati svoje liste, govoreći im u prvom licu, jel, u njihovom, kao kroz njih, ono što ja kod njih vidim kao vanredne kvalitete, kao što oni ne vide. Jer mi sebe ne možemo da vidimo, mi ne znamo, mi smo sebi obični, to je, ali onda
dođeš li, ne, dođe neko i kaže ti sa strane je nešto potpuno, ti se iznenadiš tim, ti uopšte ne znaš da je to tvoj neki kvalitet, ili tebi običan. A drugi te kroz taj kvalitet posmatraju i visoko ga vrednuju. Tako da nije loše to pitati svoje bliske šta bi oni napisali. Zašto ti misliš da bi ja trebalo sebe da volim? Ako već ste tako suvi kao ja što sam bila sa te dve stavke onda. I isto ostavite sa strane, padat će vam na pamet da dopišete još. A treća lista je lista želje koja ostaje otvorena. I tu isto tako pustite sebe sve što želite, sve. Bilo na Ženevskom jezeru, mislim imate pravo da želite i to, bez ikakve redukcije tih želja, sve. Ja uvek banalizam, naravno, nasmejem ljude pa kažem i šest pari gaća, i to ide na tu listu, i lak za nokte, sve ide na tu listu, znači ne nešto što, to je lista za vas, to uopšte, pišite. Pre neku godinu mi je bila na semiru mlada jedna žena koja kad sam rekla za listu želja, ona je kokoša, pa ja nemam neki želje, ja sam moje želje ona ostvarila i tako. Ja kažem, mnogo mi je drago za tebe ako je to tako i to je ovaj trenutak. Javit će se želje, nije problem. Ali, reku, kreni da pišeš listu, bilo bi lepo da, kad su njoj zacakvile oči, kad se u tom trenutku ti odjedno vidiš da ona ima pun vagon želja, ali uopšte ih ne doživljava kao tako. I počevši od onoga kao svaka mis, jel, da bude mir u svetu, imamo pravo da želimo svašta nešto, imamo želju da ja imam psa i brinem se za ove pse. Pričali smo o otetim bebama, ja imam pravo da želim da te žene ostvare svoj cilj i svoj posao, da se više nikada ne dogodi, da ni jedna majka ne zaplače. Ma koliko ja u moj raciju kažem, aha, sve je to ovakav, sve je to onakav, imam pravo da poželim da nikad nijedna majka ne zaplače. Imam pravo da poželim, bilo bi lepo da nikada nijedno dete ne zaplače iz takvih razloga. Znači, bilo bi lepo da, ili što bi rekla ona pesma, da sam ja netko, jel, svi majkama bi izbrisao bor. Znači, bilo bi lepo da su nam čistije ulice. Zar ne? Bilo bi lepo da ljudi više poštuju u jedni druge. Potpuno validna želja, moja želja za druge ljude i za sebe naravno. E, tako da, ta treća lista želje i opet smo došli na 1, 2, 3. To je veliki posao. E, za one koji su diplomci, onda kažem, vratite se na prvu listu, na listu čega vam je dosta i pogledajte sa čim već danas možete da završite. A na toj listi ima nešto što od danas ti može da se završi. I završiš ga danas. Ima stvari koje ne možemo da promenimo i sa kojima nećemo izaći na kraj ni danas, ni sutra, verovatno ni preko sutra, možda ni za 5 godina. Ostaviš, dosta ti je, žulja te, okej, nema veze. A si ga osvestio, stavio si ga na papir i ne vrtiš ga u glavi više kao jedan beskrajni film. Na papiru je, okej, papir malo trpi, a ti malo manje trpiš. A onda dođeš i na ovu listu želja i kažeš, čekaj, šta ja već danas od ovoga mogu sebi da ostvarim od ovih želja. I onda od one prve liste, od ove treće liste, mi kao diplomci možemo da postavimo određene projekte i da krenemo da ih realizujemo. Naravno, uvek kažem, moraju neki da budu kratkoročni, neki srednjoročni, neki dugoročni, iz različitih oblasti, jer smo mi kompleksni i nezadovoljstvo u jednoj oblasti se preliva na drugu oblast. Znaš, ako ti nešto nije u redu na poslu, to trpi zdravlje, često trpi i odnosi u kući, ako ti je, znači, iz različitih oblasti i tako opet, malo po malo. Znači, savjet za one koji ne žele da iskoči svoje zone komfora, koliko god je ona loša zbog straha ili bilo čega, jeste da naprave tri liste da polako krenu. Tu nema straha. Ili će se opet sretati sa... Pa šta sretneš se sa strahom, pa onda priznaš sebi da si kukavica. Pa nije ni to tako loše. Za ovo sam kukavica, za ovo sam hrabra. Za ovo bi medalju sebi dala ovde. Okej, sad je tako. To ne znači da će i sutra da bude tako. Imam ja, ne znam, znaš li da sam bila na ovom hodočašću u Severnoj Španiji. Da,
I pošto sam otišla potpuno nepripremljena na to hodanje od 800 km, sa viškom kilograma, sa 16 kilograma u rancu, trebalo je da bude 7 ili 8, trtala polove, imala upale. Mislim, sva što tu bilo jako zanimljivo, na kraju sam posle 6 godina sela i napisala knjigu. E, ali su me ljudi gledali sa tugom, znaš, ono kao, znaš, ja kad krenem, pa pod tim upalama, pa dok se to ne zagre, pa, a lekove nisam pila, jer sam ja na hodočašću, ja moram da trpim, mislim, nemam pojma šta je meni bilo sve u glavi. Ja sam trpela i nosila sam lekove u džepu i onda sam počela sebi jednu dana da se smijem da će na mom epitafu pisati, nije znala kad treba da uzme lekove. E, protiv volova. U svakom slučaju, pošto ja nisam mogla podnesem te njihove sažaljive i zapanjene poglede, zar ja još uvek nisam odustala, a nije mi padalo napravo da odustanem, ja sam jednog dana jednoj Amerikanki kad me je tako pogledala osažaljivo i kao ti si još ovde i pa kako izdržavaš, pa ja kažem, ma znaš ti kako se jede slon? A ono zapaljeno stane kako? Ja kažem zaloga iz, po zaloga je. Ja lepo jedem slona svaki dan, pomalo, svaki dan pomalo i stići ću ja u Santiago. I time obezbedim da svaki sledeći put kad se sretnemo, ona sa širokim osmehom meni kaže jedeš slona, ja kažem jedem, jedem. I tako ja pojedog tog slona od tih 800 km. Pa posle još dva puta, jel? I kad si pojela slona, napisala si knjigu. Kaže nam šta si. Ovo je moja omiljena. Mislim, jedini roman koji sam napisala za sada. Znam što tražim. A gde se to može kupiti? U svim knjižarama. Svim knjižarama. Da, treba sam kažem, u Delfima i u Vulkanu. Jako je, htjela sam da pišem knjigu Silva metod i Camino, da uporedim te dve stvari zbog lekcije koje sam definitivno tamo naučila i gde, zbog stvari koje sam definitivno tamo potvrdila vezano za Silva metod i za postavljanje ciljeva i za prigu. Jer mi se recimo dešavalo da vidim na mapi da je put ravan, da je sledeća deonica ravna, da nema nekih uspona i padova. Što bi je naravno bilo teško u tom fizičkom stanju u kom sam bila. I ide ovako put, a tamo brdo i ovako vertikalan put, zemljani uz to brdo, i ja psujem. I mapu, i sebe, i kako ja njima verujem, i kako su rekli da je ravno kad vidiš da je ovako, do trenutka dok nisam došla do ispod tog brda, moj put skreće levo, ravno, a sa onim uzbrdo nemam nikakve veze i ja počnem samo i sebi da se smijem kako ja brinem unapred i kako to i dalje radim. Šta te se tiče, kad budeš došla tu, znaćeš šta. Ako je to tvoje brdo, pa preći ćeš ga. E, ja sam tada učila da na teškim deonicama idem po 20 koraka. Pa stane, pa odbrojim u 10 do 1. Da mi se dah vrati i da mi se puls vrati, pa opet 20 koraka. I sve tako po 20 koraka, 20 koraka ja pređem taj uspon, pa polako se spuštam. Ovi trče nizbrdo, srećni kako je nizbrdo, a meni zbog bolova koje sam imala nizbrdo bivalo još teže. Ovde ne mogu da dišam, ali ovde mi je bilo teško da hodam. Tako da sam se onako, bilo jako zanimljivo, onda sam razmišljala, međutim, napravo sam sela i napisala onako kao da sam i pisala tamo, potpuno je onako živa. Ali imam ovdje još dve knjige. Sada cipra, kažem, posle sam napisala još dve. Ne, prvo sam ovo izdala, to je Možda ste već srećni, pa je posle toga išlo ovo sa Kamina, a onda Možda ste već srećni dva i gotovo do kraja godine će biti pripremljene i Možda ste već srećni tri. Imam sreću. Pre 10 godina jedna naša diplomica koja je bila vlasnik i suvlasnik i urednik časopisa Profit koji se bavi temama vezano za ekonomiju i za privredna poslovanja, želela je da napiše tekst o silometodu. I pozove me, nismo se poznavale, pozove me i kaže ja imam veliki problem, ja kad krenem da pišem o silometodu, ili to bude kratko, informativno, ili kad krenem da pišem šire, onda ne znam da se zaustavim.
da li biste vi hteli da napišete tekst o sila metodu? Ja preponosna, evo sad 10 godina i sad u februaru, naše saradnje. Ona bude odušenja, ja budem odušenja kako će mi biti štampan tekst, a to mi bio prvi tekst novinski koji sam ja pisala, da bi mi posle 15 dana stiglo na mail, sledeća tema broja je motivacija. Napiš. Sljedeća tema broja je uspeh. Napiš. I tako, eto, 10 godina ja za njih pišem. I vrlo često su teme, pošto je ekonomski časopis, vrlo su često teme o kojima ja imam mišljenje potpuno oprečno u odnosu na... statistike. Da, na statistike, na stavove, na ajde, ajde, možeš ti to, te, think pink i ostalo. I onda se silno namučim da napišem svoju istinu, a da ne ljuljam temelje opšte prihvaćenog. I tako. I evo, svaki put ti tekstovi koji mi isprovociraju, to jest te teme na koje mi daju da pišem, a nisu moje, onda mi to ispadne u sjajni tekstu i zašto se toliko namučim da nađem tu srednju liniju. I evo, kažem, 10 godina i posle 6 godina saradnje, ja kažem, čekaj da skupim te tekstove i da ih odštampam, da ih imam na jedno mesto da ljudi mogu da čitaju. Onda je naravno prirodno usledila i druga knjiga, usledići i treća. I imam jednu veliku želju da sednem i da napišem moju knjigu o silom metodu. I sve onako, sad ću, imam je negde u glavi, ne samo o onome šta je Silva, nego i o primjerima i o... Kako živeti sa Silvom. Kako živeti i koliko je to... Znaš, kažu mi ljudi, nekada sretne nekog i kaže, evo ti ćeš mene da ubiješ, ja ne radim Silvom. Pio kaže, šta imam s tobom, ti si, ja te naučila da ćeš ti je koristiš, ne tvoja stvar. Ali kaže, 3 prsta koristim, tehniku 3 prsta, ja kažem, dobro. Rekao sam, reci kako se budiš. A, pa kaže, prirodno, prvo tehnika, pa sad prirodno. Ja kažem, dobro, i šta ti hoćeš? Rekao, se setiš, poništi, vezano za mentalnu higijenu. Pa kaže, pa to stalno radim. I se setiš, prošlo, vezano za bolove. Pa kaže, naravno, pa šta hoćeš? Ti hoćeš ujutru da usneš i kao, sad ja radim silu. Ne, živiš i koristiš sva ova znanja. Naravno da nam je u početku važno da malo pritisnemo sebe, da bismo stekli naviku, da bi nam ušlo uopšte u sistem, da se ne bi lupali po čelu, jao, kako, ko što si se ti otras, jel? Kao, kad si htela da pitaš, kao, čekaj, imam tehniku. Da, imam tehniku. Ali posebno živiš ti to onoliko koliko ti treba. Neka frka, bolest, problem porodični, neko bolestan u porodici, onda naravno da pojačaš malo vežbanje i pojačaš rad na tome. Ovo živiš i obratiš pažnju, kad uhvatiš sebe da si u disbalansu, da nisi bre dobro, da nisi dobro, da te nerviraju stvari koje te nisu nervirale kada si dobro, onda pojačaš vežbanje, onda pojačaš više vremena provodiš u relaksacionoj vežbi, pojačaš svoje projekte, kad vidiš da si nezadovoljna, da odavno nisi ništa slavila od svojih uspeha, da kažeš, ovo se ulenjilo, čekaj, postim projekte, ajde imamo šta će da me pokrene. Jer ono šta nas pokreće, to su naše želje i to su naši lični uspesi. To je ono što nam pali unutrašnju vatricu, ne tuđi uspesi. Tuđi uspesi mogu da nam budu motiv. Možemo se radimo sa Novakom, da tugujem ko juče izgubio, ok, da nam bude žao. Ali njegov uspeh nije moj uspeh. Nije, mislim, ne može. Nema vatre, one stvarno unutrašnje. A moj uspeh, ovo je lišni. Generalno mi smo naučeni da prisvajamo tuđe, a svoje da kritikujemo i da ni podaštavamo. Od malih nogu nam je to neki način usađeno. Da se vratim na početak, malo pre se rekao da je
diplomac, diplomica koja već nema veze, rekao, ja ću da te ubijem. Koliko je teško izgovoriti te loše reči, koliko je u stvari loše izgovoriti to ubijem, crkla sam od posla, koliko mi to u stvari nesvesno koristimo, a to nas mentalno prlja i remeti. Užasavajuće mnogo, užasavajuće. Kada ljudi po prvi put krenu da razmišljaju o mentalnoj higijeni i da vode računa o onome šta pričaju i šta slušaju, čemu su izloženi, onda se dogodi da između dva vikenda seminara dođu ljudi i kažu ovako, ja ništa nisam radila, ja sam samo poništavala. Jer jako ružno se priča. Pogledaj ove, pa na raznim forumima, na vestima, na kakve su užasavajući naslovi, kako je to sve budalasto, ali i ono što ljudi pričaju, crkla sam, šlogirat ću se, znaš, i tako, to su stvarno velike gluposti. I jednostavno to ne treba da govorimo, zato što jedino ko nas pažljivo sluša sve vreme jeste naš mozak. I on svaku našu misao tumači kao našu želju. I samo kaže, vidi šta gazdarica hoće, će jedan šlog. Ajmo, pa kao odbija, pošto je to nije u saglasju sa našim programima zdravlja koji su nam ugrađeni. I odbija, onda jednog trenutka kaže, veže konjak, gde ti gazda kaže, ajmo je da šlović. I to tako ide. To mnogo je opasno. Ja sam imala komšinicu koja je stalno mislila kako ona talentovano to govori i seća se, čak sam joj u taj tekst ubacila te njene dve gluposti, jedno je bilo, kako si goco, a ona kaže, šta kako sam, kao da su mi juče ceo dan čačak na leđima igrali, ha ha ha, i kao poništ, moji su ti lud. A drugu, najgluplju koju je izgovarala, šta kako sam, pa vidi me, pa ko da su mi juče četiri dana davali, poništ. I sad kako ti sliku, kakvu ti informaciju daješ svom biokompjuteru, šta on treba da uradi? Ili ono, opet sam juče pročitala na jednom mestu, kako najbolje umiru, a skotovi ostaju. Ja to lično to življavam, jer sam živa. Taj koji je to rekao, napisao, taj je meni rekao da sam skot. A ne osjećam se tako, poništi. Ljudi zaista ne misle o onome što govore, a moramo da krenemo da mislimo i da vežbamo. I naravno, kada izgovorimo takvu glupost i prepoznamo, onda kažemo poništi, ili Ameri to kažu cancel, jel? Poništimo to što smo rekli. I onda, još ako možemo da kažemo nešto pametno, afirmativno, onda je to dobro. Ono kao, kreću studenti na ispit, pa kao, jel, pašću. Poništi, položit ću ispit lako, profesor će biti raspoložen, ja ću biti raspoložena, sve što znam ću reći i dobit ću dobru ocenu. Znači, moramo, zaista, ako nešto moramo da naučimo da ispravno govorimo. Sve ostalo posle proizilazi iz toga. Nama uopšte nije problem da naučimo tehnike. Mi danas se toliko mnogo upgradeujemo u svakom smislu, podučavamo, nadgrađujemo razna znanja u svakoj oblasti poslovanja, ti moraš nešto novo da nauči, pa i da si penzioner, pa dobiješ novi broj, ne znam, novi telefon, pa moraš nešto da naučiš novo, ili uvedu neku novu caku. Bankomat, na primjer, jeste, ili novi način plaćanja, ili novo ovo. Znači, stalno se mi nešto podučavamo dodatno i tu uopšte nije problem. Danas je najveći izazov naučiti ljude da ispravno govore i da se opuste. I da im objasniš zašto je važno da se opuste. Zato što su naučili da je mnogo važno da su neopušteni. Da je najvažnije su oni ko guja ljuta, spremni, napeti, akcija. I da imaju problem, ako nemaju problem. To je potpuno si upravo. Da, imaju veliki problem. I čak, to sam primetila, ljudi jako vole, tim se čuvaju od tebe i tvojih problema. Da ih ti ne bi smarala svojim, onda oni kreću sa svojim problemima. I ima još jedna stvar, što onog trenutka koji imaš problem, pa misliš i pričaš na glas, i kažeš, ja, što sam se danas iznervirala zbog toga, toga i toga, ljudi odmah skaču da ti rešavaju to, kao znaju oni.
svoje nisu rešile, ali koje će znati, znaš. I onda, i to je jedan od izazova, kako da naučimo ljude da ne skaču i da je nekada samo važno su tu i da saslušaju, a ne da su pozvani da rešavaju tuđe probleme. Svako od nas, ima jedna kineska, mnogo pametna mudrost koja kaže, reši čoveče svoj problem i rešio si sve svetske probleme, što je potpuno logično, jer kada bi svaki čovek rešio svoje probleme, planeta ne bi imala probleme. Šta sam htjela da kažem, seminari se održavaju svake nedelje u mesecu, još uvek ili je sad nešto stanje promenjeno? Pa momentalno radim sledećim ritmom. U Beogradu ovde svakog meseca ide prvi stepen seminara, a svakog drugog meseca ide prvi i drugi stepen seminara i radim na dva meseca online prvi i drugi stepen. Mm-hmm. To je sad ovako. A kako ide? Ima sajt. Ako neko bude zainteresan da može da... Ima sajt silometod.org, ima stranica silometod Beograd na Facebooku, ima mene. Jel, tamo vam, mislim... Znači, dovoljno je samo da uključim silometod Beograd i... Silometod Beograd i sve im ispadne, da, i imamo te kanale, jel, da, to što sam se potrudila da celu prvu knjigu pročitam, ne bi li ljudima nekako bila bliža, ako ih mrzi da čitaju. Imaću 29. aprila, ću imati, pošto sam imala pre nekoliko godina, u Vrbasu promociju prve knjige, e sad smo zakazali za 29. april promociju drugi i jedan specijalistički seminar sutradan, tako da poslednje što sam, gde sam bila pre korona mera, bila sam u Vrbasu i otvaram novu sezonu, ponovo krećem sa Vrbasom i mnogo sam srećan zbog toga, to je jedna sredina koja je jako, jako meni zanimljiva iz mnogo razloga, pritom se ukršta, blizu je Subotica, blizu je Novi Sad, blizu Sombor i onda se nekako to sastanemo u Vrbas. Tako da ovi drugi Novosađani, Skopljanci, Podgoričani, ako se pitaju, a kad ćeš kod nas? E, polako, čekaj, stići ću, sad ću da stignem. Da. Hoćemo još nešto ili... Ne znam, ja, ti znaš da meni se ne traje od 9 uveča do 7 uveča. Ja ne bih baš sve sad ispucala po ene, jer bih volala da odradimo još neki intervju, a... Ne možemo mi da ispucamo nikada, ja svaki put kad... Ne možemo, zato što nas život život nas stimuliše da neke stvari uvek ispričamo na novi, drugačiji način. Da završimo onda onako kako sam počela sa tom mentalnom higijenom, ja sam bila uverena da ja o tome neću pričati i da ja ću samo da kažem ok, to vam je nulta lekcija, sve ostalo ćete lako, na mentalnoj higijeni se svi sapliću, čak i diplomci koji postave svoj projekat i jasno im je gde žele da stignu, znaju kako će sve razrade, a onda sami sebi, kad ih neko pita kako napreduje to, a oni onako odmahnu rukom i ponište sve ono što su prethodno uradili u toj subjektivnoj dimenziji. Tako da, eto, čak i o mentalnoj higijeni neću moći da prestanem da pričam, nego ću se i dalje vraćati na tu temu, makoliko o tome pisali i makoliko to bio veliki deo svakog seminara, do tehnika nismo ni došli. Dobro, ja sam lično videla jer sam bila i na seminarima i na obnovi seminara, gde svaki to je seminar različit. Svaki sebi jedinstven, jednostavno. Ja sam toliko puta donosila odluku da ću seminar držim profesionalno i suvo. Znaš ono, tehnike. I kako uđem ovde ili bilo koju salu, ja se potpuno prepustim i pustim da ljudi organizuju seminar, naravno ne organizuju ga oni, mi imamo jasnu strukturu, ali ta jasna struktura je, to su kao korice za rozen tortu, a filovi i glazura zavisi od nas i pošto su uvek drugi ljudi, čak isti ljudi da dođu. Drugače energije bude. Dođu novi, oni dođu novi, ja dođem nova, svaki put smo novi. Što više radimo, mi više stvari menjamo. I
ono što je zanimljivo sa diplomcijom, vrlo često se smemo kao šašavi i seća se jedan seminar pred novu 2018. godinu, posljednji seminar u toj godini. Ja se tog seminara sećam da sam na njemu, prvo sam se smela, kao ja sam se mnogo smela, i pustila da ga oblikuju diplomci i da me vozaju prema njihovim potrebama. I sećam se da sam tri puta insistirala na nečemu kako da se koncentrišu na sebe. Moram da ispričam to, to mi je jako zanimljivo. A nedavno sam sa jednim isto prozorim mladićem pričala o tome. Draga Vujović, čovjek koji je silu doneo u Beograd, on već od 93. živi i radi u Pragu. I davno on meni rekao kako kada sleti u Beograd, kada dolazi avionom, kaže, ovdje je tako neka rasepkana energija. Kako sletim u Prag, ja se tako saberem, tamo je jedna potpuno drugačija energija. I ja posle, kad je on to meni drugi, treći put rekao, konačno dođe i meni u glavu i dođem kući i uzmem kartonče i nacrtam veliku ovako tačku, a ovako sa strane nacrtam šest strelica koje vode ka toj tački i zalepim na zid da mi bude opomena da tu rascepkanu energiju, da to što, jer naravno i ja živeći na ovom području utičem, podnosim taj način, jel? I da ja šta treba da uradim pod broj jedan sebe, a onda u svakoj mentalnoj vežbi ja tako s vremena na vreme ja se setim da tu potku vezujem, jel, kao potku za neki ćili, da vezujem ja tu energiju, da to ne bude toliko rascepkano i stavim na zid, da mi bude podsjetnik, svakodnevni podsjetnik, da ja vraćam tu energiju, da ne dam da mi curi na šta ako, a šta kada, na brige, na neki zamišljene projekte, neki poludogovore, znaš kao, jel, jednog dana ćemo ti ja, to sad stoji i meni curi energija tamo. Ja to sve lepo vraćam sebi, da ja budem cela. E, na tom seminaru, to pred novo 2018, ja sam crtala to na papiru. Onda sam im jedno tri puta, onako krajnje ozbiljno, kao da govorim crveno slovo iz Biblije, ne bojte da vas bude sramota da nacrtate tačku i da zalepite na zid. Onda sam posle razmišljao, znam si te ljude koji dođu kući za nacrtaju tačku sa tim strelicom i onda ih ukućeni pitaju, dobro bre žena, si ti normalna. Ali ja zaista mislim da ne treba da nas bude sramota kada radimo, makoliko to izgledalo banalno i blesavo, ako će to biti dobar podsjetnik za mene, da ja znam šta ja treba da radim, od toga će dobro biti imati i ti moji ukućeni koji možda ovog trenutka nemaju pojma. Mislim, ne mogu da im objasnim, ne umem, često ne umem da objasnim šta je, ali je meni to važno i čutite, ostavite me na miru, meni to važno. I kada se mi saberemo, onda će se sabrati i planeta. Eto. Idealna prilika da za sljedeći put ostavimo temu ograničenja i uverenja. može, idealna tema. Idealna ko koja će nas opet vraćati. Pa, da. Mislite na to što govorite i kontrolišite sobstvene misli, sobstvene reči. Ne drugi. Da. Magi, hvala ti. Ma hvala tebi, Tanja. Proletelo mi. I meni. Da. Mislila sam kao, evo te, da mi postavljaš pitanje, pa kao koje će pitanje. Međutim, Spontano je uvijek najbolje. Ne, pa kad je tema koju negujemo i ti i ja i koju volimo i ti i ja, uopšte nije izazov. Hvala ti još jednom. Vidimo, odradit ćemo još koji deo. Hvala ti. Hvala.